63 atara. Imamo ceton plus natrijum karbonat plus 3 molekule i 2 joda i je jod. A ne sad ti šti jasnije, ti kažeš ostati, to ti se ostati nekom poslat, more. Imamo jodom pod uranom. Dalje, dobit ćemo, šta je CH3COONA? Gdje ti se preokreni, boga ti toliko? Gdje ti pita? Pa nemoj da ja istjerao, ti ćeš tu nema pribora za rao. Šta je bilo? Delta 2 je 2 i zaturati koliko će nastati molekula amonijaka. Tu su mi očeli kralina opće koji se ne znači ti opreta. Kako je dao priča? Kome nisi jasni? Ovamo imate i vinci, zavarava se vinca, kralina evo vinca, kralina. Ne!
kažem ovo. Vi ste nauk! Ja prije pokjeran i nauk nazore. Epimetanol. Što pitaš koliko je stavno? To ko se stavno u sjecija. Hajde da što stavno. Hajde da što stavno. Od sada ne mora nekad neki stavno. Ali pričat, dobro, kad se dobro, ja ga